ti ne ti patike, možda jedan trening. Izgledaš mi tebe kod da si krenuo na trening. Lepi ti je stat, baš plastikaner. Faca ti je crna kao da si neki kaner. Izvini ako ovo bilo malo ti je lično, a razbijam te ovde na freestyle u pičko. Izgledaš mi kao neki Nikola Đuričko. Kad sam bio mali s tobom ne bi se ni sličko. Ovo te je bolelo, sobiša li jani. Flow dobar kao stoljaci karirani. Izgledaš mi kod da nemaš baš mani mani. Upadam ovde na beat kao da smo talibani. Mnogo sam te rasturio i malo si mi smešak, dečak. Ja sam ovde kralj, ti možeš da budeš pešak. Ovo ti je greška, uopšte što si doso. Obukao si se, pomalo i smešno. Ja sam sobiša li jani, goriš kao rešo. Nećeš moći nikada protiv mene. Tebra, ortak je obuče kod da ima probleme, brate. Ovo je bilo dobro, ovo je bilo dobro. E, sad da čujemo repliku, krećemo sad. Bam, bam, uzmem bruč koji otkinem od drveta. Nabijem ti špicu oko da ti vadim šuto iz uveta. Da te tu izujedam, obučem Air Max i pobegnem kod nekog čoveka. Ti si loša, bit ćeš loš do veka i ne možeš tako sa mnom. Ja ću da ti pokažem jer došao sam ovde odavno. Iz baš volim što sam ovde pano. Rekao si da sam ja crn kao Gunner, a ti si kao Shanner. Izgledaš mi kao neki Indianer i zato nemoj ovde da talasaš, jer si mnogo loš, brate, kao kobasa. Cijela masa sad gleda u nas. Ti si tako nadrkan i želiš da mi ljubiš glas. E pa ne možeš zbog nas, zato pusti me da te ubijam. Ja, ja, od mojih 28 godina.